Nedelja. Mnogo jedem, mnogo pričam, malo vežbam. To je suština. Velika je stvar što živim u Novom Sadu. Daleko od svih tih nekih glavnih medija, tabloida. Čujem ja nedeljama poput jelima i kolima. Ove nedelje svoju drugu stranu otkrivaju model i manekenka Ivona Polumenta, muzičar Milan Petrović i glumac Dušan Kaličanin. Sa druge strane, nedelja 16 časova RTV 1.